Reality show. Za novo leto. Prosječna familija. To bi mogla ja svojeh prijavit. Šoldi. Putovanje po izbore. Nisu me pustili da grem va Istanbul. Sad ću mi vrnuti ja nazad. Ki broje. Pet, 3. Halo, ja, dobar dan. Pogledala sam oglas v novinah. Ja, za reality show. Ja, če još uvijek more se. Aha, ja bih prijavila svoju familiju. Ja, potpisat ću. Ni problem, kad moram prit? Če stvarno, zetite nas. A, kako lepo. A da vas pitam za nagradu, ja. Šoldi, aha. Koliko? Aha, pedikura, frizura. Okej, ja. I putovanje po izbore. Aha, a vozite i va Istanbul? Ja? Sad prihajam. Hvala. Sad ću mi pokazat, če mi ne puste da gre na putovanje. Fameja, kako se ono zovu? Brižan. Fameja Brižan, govori vam Big Brother. Ulazimo u kuću. Staro leto ja delam cijeli dan. Vražji kapitalizam. U nogi me bole za umret. I ovu špežu potrošila sam pol platija, niš nisam kupila. Kad će ma ne dočekat jedan put doma da bude se pronto. Čo mi je ovo na daske zapeglat? Majko Božja, to je sigurno onaj mulac pripejal doma. Ki zna kemu i to zel. Čut je ga on kad pride školi. O, mat. Bog srce. Čaj. Bog. Reći mi kako je bilo na instrukcijah? Lepo, jako lepo je bilo. Zašto? Ki ti ovo daje? Ko? Ni to moj. A či govori onda? Pita oca. Sad ću ga pitati prvo. Ja sam redi grad. Ja sam postala stranac u ovoj kući. Ja već ne znam. Ki prihaja? Ja. S kim prihaja? Kad? Ja. Branka! Milan, staro leto, ja delam cel dan, ti pideš pijan. Ma znam. Lepi moj otrok, tičić. Milan, si ti posudio od kega ovo? Čaj to? Ne znam čaj to. To je za snimat. Za snimat neš? Ni to moje. Ni to je. Bog mali! Si dobar? Milan, molim te da te deca ne vide Opet tako. si dobar. Sedi, molim te, bravo. Sedi, molim te. Auča, ja moram te. Sve sam podelil, su poštu! Snježana, nećeš vjerovat što mi se dogodilo do naska. Nokat mi je puknul. Ja, morala sam nove poći napraviti. Gledaj je, neće mi niš pomoći. je, Ja ne daj, znam kada mi je kamo. žmulj. Lepo. Či stvar, če ti je rekao? Moj vina. Me boli. Če ja? Čuja to se moć. Arrivado večeras. Aha. Molim te, pomori mi malo. Dosta! Javit će ti se pokle. Zašto to napravila? Čigovo je ovo? Ko? Ovo vidiš, va čak gledamo. Kamera? To je naša Ja. sada. Za jedan Naša dan. je? Ja. Ki ti to da? Prijavila sam nas na reality show. Milan, čuješ ča govori? Kako reality show? Reality, bilje oglas, davaju šoldi, ki sam potrošila, peju me na izlet kamo god ten. Vi mi niste teli platiti izlet va Istanbul, Otkuda ti ga da platim? gledat Šeherezadu. Otkuda ti ga platim? Vi niste teli. Delam, do sada Ja sam madela. Ja ću se rastavit. Ja ovaj ne moram trpet. Tvoja htjeri. Od nje se rastavi onda. Ja sam nas prijavila, ja sam potpisala i to mora staviti tuka s nami. Majko Božja. Ja.
Svako leto isto. Šta mi moramo časada? Ja ću Vi poludet. budite. Ja ću poludet. Ja već to ne morem tako. Branka Onađema moja. nema ludnicu za pijat. Branka moja, čas smo mi ste deti. Ne morate niš posebno delat. Budite svoji, ja lepo vanka na doček i vrnut ću se nazad. Čekaj. Šta? Kamo ti Milan! greš? Čekaj. Čo si Da. rekla? Čaj te reality? Ja sam naručila kamerama našu kuću. Vi ćete ovdje lepo se snimat. Jer ma na O, doček. ti ćeš prosicu Ma, opalit, Milan. ma da ne bi Ma slučajno. Milan, ma Ja ja sam ni... se dogovorila već. Ma kako? Neće, nikamo. Kamera. Ja sam sad planirao. Neću Sedi nikamo. tu dole. Ja Sedi te tu dole. Ne. Tu dole sedi. Mali, ti ćeš isto biti doma i tako. Ćeš biti doma, a? Ja ću. Branka. No, Ma Milan, ja ću tata. va ludnicu Branka, finit. čuj me. Ma ne, va glave, eksplozija. Mir. Eksplozija. Ja ću eksplodirat, sve mi Mala, skupa. neka nazove i A neka nokti reče... sam Ti si storila. storila, kamere si pripejala, sad ćeš biti doma. Večeras A si jak sam doma. postrašilo, pa ne moram ja Milan cijeli dan delat i sve, kako mi je Lepa to moja, doći? lepa, ti ćeš se lepo parićat, ali ćemo doma biti na televiziji 35 pjesam lepih Kakove iz naše mladosti. Naše mlado. Ja, i deca će s nami, Milan, i deca će s Znači, nami, ne ćemo more- zatancat, i gotovo. Milan. I ti Ćemo, ćeš, i ćemo. ova Znači ne kupa. morate, Svi znači skupa ne morate ćemo. da naska poći van pa da nas jutra snime. A? Ne, No, a Telino naš koji je ima doma. popravni isto. A ja ću lepo stori palačinki i kolač. Odlično. I kolač, i svi ćemo lepo skupa, naša lepo. familija brižni, da budemo malo Pa zajedno. Ja? neka lepo onda kamere snimaju kako je nam lepo. Kako Ja da sam lepo. storila nokti, storila sam frizuru i jaram da naska van. Ti ćeš da naska sest, izemi metlu, kada je ona metla, Evo ga, tu uzemi je. metlu i ćapaj se dela. Ako nam ti prideva gosti, ovaj svinjac da ne vidi, lepo si zvala kameri. Zabiću Baš si mi mogla nokti. reći da malo kuću očisti i prah potari. Sram te bilo. Evo, to su naša deca današnja. Nima rede. A ja rob, cijeli dan delam, daj za fakultet, daj za školu, daj za izlet, malemu kupi laptop, sve od moje plati. Laptop sam ja kupil, još kredit plaćan. Si, lepo si ga kupi. Ča ste me ne kupili? Neka ja Niste me opomenu terili poslat. na izlet poslat, sve moje prijateljice su šle. Ti ćeš biti doma, ti si ga skuhala, ti si dosta skuhala za danas, Dosta boje to mi će za čisti ovo leto. i budi na mire. Ja nisam na rivalsu poštu podeli danas, samo da se zna. Mali, taka je malo televiziju, dosta mi ovoga cirkusa. Šta si rekla? Taka je u televiziju, dosta mi cirkusa. Ne deri se nam. Ja mislim. To nima rede. Pogledajmo malo, vide Milan pjesmu. Ja sam se dogovorila. Su već počele. Evo vidi. Tu je mladost moja, tu su oni naši dani. Do kad ja moram mest ovo? Mama, ti niš ne čistiš ovuda doma, a? Mala, Čao. nemoj me jadit, dosta sam umorna da. danaska i imam još 100 stvari za storit. Ali molim te, budi dobra i to pometi. A moji nokti? Čak ih razbijen. Milan, Ako mi ja puknu. nimam živac više se svadit za ovom tvoju htjeru. Pusti je na mire, neka mala uživa. Je tako, tata. Dok ih ja ne plaćam dobro je. Milan, pojačaj malo da čujem muziku. Kako su lepe ove pjesme. Ma Branka! prekrasne, ma Branka prekrasne. moja mila! Se domisliš kad smo nekad užali skupa Koju tanca žele novo. biti lepo i slavni smo imeli, ma smo ben dočekali Tempi novo leto. tempi passati, Milan. Priče boje vreme. Ostarili smo. To kad imate 100 let. Ostarili smo, ova deca naša se bedasteja. Mama, znaš misliš da sam ja bedasta? Ja to ne mislim, ja to vidim. Ona to zna. Sreća, 22 leta smo mi već tebe imeli. sreća da je Ja ova... pa čao A onda. ti ni Delon imaš 22 leta. Telica, trtelica. Ja, ali ću biti na televizije. Vidi, Snježana! Ja ne Bog! Na televizije Milan, sam. ja ne znam Bog na kega ona Snježana. ovako bedasta. Ni na tatu sigurno. Ni na mamu, a tvoja familija nije ako šegava. Zato je tvoja super. Ne tiči se ti ima moju familiju. Pusti ti moju familiju. Lepo sam se oženila, Malo lepo mi mat, familije Iman je super. lepo mi mat govorila, Ja, ne super ti je, moj za brat. poštara. Joj, telefon zvoni. Javite se na telefon, ja neću. Ja me tem! Javite se na telefon, ne moram ja sve. Javi se na telefon, mama.
Zdenka, telefon zvoni. Boli me briga, ja me ten, ti se javi. Ja ću se. Molim, pa meja brižni. Ja! Pinovi! Ni nas doma. Daj mi Mileta! Ne čujem. Mama, kizove. Nazovite kašneje. Ni nas doma, bo. Frankičina, daj mi Mileta! Kizove, mama! Ni krivi broj izgleda. Halo! Daj mi Mileta! Kibil. Ne znam, pogrešili su broj. Javite se na telefon, ja sam rekao se neću javljati na telefon! Ja me ten, ja se Zdenka, neću. telefon zvoni. Boli me briga. Ne moram ja sve u ovoj kući delat. Davorić, pa ća ja moram na sve mislit. Branka, javi se na telefon. Mama, javi se ti. Ja ću poludet za ovom decom. Molim, pa meja Ja. brižni. I... Ni nas doma. Ne, ni Daj nas mi, doma. daj mi taj telefon. Ni nas doma. Halo! Halo! Kizove. O Mile! O, Pino! Če je Mile? Kade si, Pino? Pino zove. Ječa tekutjega! Vavek, Pino! Kako je na učke? Evo, sneg pada kod blago. Ćeš prid z njivun. Priću z nivom, sad ću doletet. Ča niva ne dela. Dela kod strela. Ako dela s njivun pridi, ako sneg pada na skije i stolu strogo. Strogo moram tekutjeg pitanje malo prepejat. Ćemo ti tortu parićat. Onu čokoladnu. Čokoladnu, za koliko si tu? 3/4 od ure. 3/4 duri. Bog! Hvala Bog Mile! Daj mi Brankiću, Mila. Brankiću mi daj. Brankicu! Čekaj. Milan, ma Evo. molim te. Ča svaki... Pino, evo ti Branku. Halo? Brankićina, Boh. ej, torta od čokoladi. Pino, nećemo biti doma, gremo na doček. Doma žalanje. ćemo biti, Pino, Žalanje, doma ne ćemo biti moramo. pridi. Rado ćemo te prijet ko našega dragega gosta. Žurim ko svinja. Bog! Pino je Mama! moj brat, moj jedini rod. Čo Pino će Milan, prit, baba svaki Pino. doček, kad god, ja mislim da ćemo mi kao familija lepo dočekati tega Pinota do peš. Pino je moj jedini brat i on će s nami dočekat. Znate i same da se oženil ni i on će s nami A dočekat. on je štufan kad Mi- se napije. Mi to nema veze, on je moj brat i mi Kamo smo sam njemu ja jedini gledala rod. kad sam se ženila. Ja ne znam kamo si gledala. Ja neću takolega Lepo. naći. Ovako, sad ćeš pustit u metlu. Ma ne o te, uopće Pusti mi mi se, metlu, evo mi je pokvaren Matere ćeš pomoć storit tortu čokoladnu. Pino tu tortu čokoladnu, je u redu. Ala, sad pustiti. pomoć, ti- ala. Pomozi, ala ti nokti zablati, ala zablati nokti, ala zablati nokti. Molim te, ti pomori mi me sitjaren kuhat kapuzin, nećemo Davori. ajde danas ka ništa. I reš vako nobu. Zajna. Vako nobu po cun Barem najbolja. pokle. Ne reš pokle, reš zajedno. Dobro, Po moj, cun nemoj, maknetaj evo. pjuter, tja. Mama! Evo. Ne umen, mama! Pjuter, tja. Tako. A ja ću malo pojačat na televizije. Da vidimo. Stavi ku lepu pjesmu, malo da se zabavimo. Branka, čuje! Čuje! Bravo! Kod se moramo za tad sad? Kod se Bravo, Branka! čekaj, moram Branka, kuhat. pusti vraži kapus, mala dela, hodi semo, remo, ala, Ala. opala! O, Bravo, Milan, kao nekad. ko nekad, vidiš kako ne Kad lepo. smo sindikatom okole hodili. Još kad nam Pino pride, to je prava fešta. Da bare nisi Pinota zvao Bravo. da pride. Kada je Super Davorić? bi bilo. Je prišao Davorić? Mama! Je Znaš prišao. šta, Milan, ja moram Je prišao polju. Davorić, hodi. Ja ne umen ovo! Navadit ćeš se, ala, lepo još nokti, unutra, nokti, tako, Nogi će me se slomit! lepo pojača. Davorić! Davorić! Platno! Davorić! Deca, lejta, deca, da ja ne skuhane bi ništa. Kada je Davorić? Davorić! Evo, šoj, kuću. Sve moram sama, zijaš? sve moram sama. Sigurno sam. San, Ajme. evo tac. I ne štufuj me više. Vadele san. Da ca ti delaš? Milan, Gledaš- pusti gledaš malega da se pornografiju! Zdenka! Kako to govoriš s bratom? Lepo. Ko će on s manom povedati? Zdenka, Ti isto delaš puno. ti znaš da te ja jako volim, čo ne? Ja da. Lepo stori tortu, E, za ću. Pina. Ajde, stori tortu i ne može se svaditi. Zate tata. Zate Ala tata. dosta. Skupo bi platili, ki je ne pozna.
Mašta vražja mrkja, jako je lepa. Kade god pasa, tu nastane mut. Črni nokti, črni vlasi, črni klobuk. Ni me briga, ča ona je striga, ma ne je dobra, dok me buša, dok mi da. Ni me briga, ča ona je striga, pameti tu ni, dokle striga me vrti. Opa! Svaku noć ona nekamo pobegne, ma se pozavinka, kraj mene se legne. Samo za to mi je! Posteja se trese, a tu ni strujini. Celega me zmeša, kad se zavrti. Gremo! Ni me briga, ča ona je striga, ma ne je dobra, dok me buša, dok mi da. Ni me briga, ča ona je striga, pameti tu ni, dokle striga me vrti. I pameti tu ni, dokle striga me vrti. Op, striga! Mama. Evo ga, gotovo je, znaš, a sad ćemo svi pojist malo pa ćemo se smirit. Pa ovi napetost, ovi blagdani inače. Besi malo, čas se bojiš tega testa. Sve lepljivo je. Pa čako je lepljivo, lepo stisni. Kako sam te vadila? Milan, pogledaj ovu kjer, ki će je oženit? Ma mi se nikad je nje nećemo rešit. Milan, ne pi toliko, ajme, ja sam se za pijanca oženit. Ja ću imet kućnu pomoćnicu, ja ću se za bogatega oženit. Još kad me na televizije vide. A ja? Mala čigova si ti naša nisi. Ja znam da ti je otac poštar, ali ja ovo ne moram više trpet. Čaj, sramot Milan. bit poštar, od kad je sramot bit poštar? Ča si ti, fakultet finila? A? Nisam finila, Onda ča? ja delam Onda apotige ča? na kasi. Pari čaj, I to je taj jako obeda jedna više obedvan danas i gotovo. odgovorna funkcija i ne vređaj. Ja jedina nosim šoldi tu u kući. Ja mislim da ja više šoldi zanesem, samo penzije Mama. koje sam danas podelio. Ti najviše šoldi zaneseš preko voštariju. Je dobro To ovako, mi rekla mama. su seda Slavica, ali neću više sada od temu, sad ćemo jest. Evo Pino, provaj. Ši lepo mesin, mama. Ostalo mi neš pisam Molite za Zdenka, podelit. lepo to mesi. Lepo mesin. Ostalo mi neš Ja. pisam za podelit. Branka, Pa ča da. misliš će to biti u redu? Pino moj, Neće ja valjda. nisam narivala sestori danas, A neće jimo valjda na biti 6 znat. večer, Neće valjda ali biti znat. šta da ti rečem? Ali ludilo nam je fešta večeraska u neka isto. Baš se super zabavljamo. Mislim, ja mesim, čistim, peren, niki niš. Sljedećih mjesec dana ja ću tebe kameru staviti, tvoju kameru, pa ćeš vidjeti šta ti je fešta. Možda bolje da Lepo si nastavimo. nam ga stavila Mislim da ne danaska. biš hotela to vidjeti. Lepo si nam ga uvalila danaska. Ja sam- Mali, dosta s tem kompjuterom predi jist. Davorić. Pogledaj slagan da si lačan. Davorić, Nimam vremena sada. Sve je žalost. se Kako ovo je učiš. to veselje, Uči, evo, staro onda se leto. uči, sine, Ja onda se kuham uči. samo, peren, čistim. Kako ovo je to veselje? Kada je ta muzika? Daj malo mesa uz ovaj kapus, Branko. Ni valjda si mesa, nešto nastavio. kriza Kako je. ni mesa? Ni mesa, nisam narivala kupi danaska. Možda Sve pinoća, ja barba moram. pinoća Mogla si malu poslati kupiti. A mala je morala pojť na kafe, na polne sam imela kafe, imela sam na 3 drugo kafe, na 4 sam šla na pedikuru. I onda si na 5 šla na biro. Telica. A znala sam da Bila sam bi ti dobada ča delaš isto tako. Ja te ne moram cijeli život uzdržavat. Evo ti je mat. Još frizuru nisi torila. Branka, kako si užela poj na frizuru kad smo šli na staro leto na doček? Mene je sran. Mene je sran, Milan. Neka te ne bude Ovo sram. ni doček. Mama. Ovo ni novo Prejte leto. boje, To bre. ti ja storim, to ti Dobit ja storim. ćemo. Bez frizuri sam. Ja ću ti je Teško je storim. storit Moram frizuru. biti Ću! Teško je storit frizuru. Evo, mala način će ti storit Mama, frizuru. mama sestra navadila, 2 put sam razred pala. Znam se. Bože, Ponovila sam. kako ovu decu ja imam. To ti baš zahvalit se, ja. Ja sam sve ponovila. Ja se znam. Ćo. Čo govori? Milan. Davorić! Davorić! A, Čo govori na televiziji kako ovo je vreme, još pinota ni.
barche fare. Bitte schön, barche fahren, bitte schön, barche fahren, bitte schön, barche fahren, bitte schön, barche fahren. Šuma je bila va starini, gde su sad veli palaci, sve to strši i dozvolini, sijaju novi pajaci. Bitte schön, barke fahren, bitte schön, barke fahren, bitte schön, barke fahren, bitte schön, barke Šiška! Šuma je bila va starini, zazidaju se palaci, sve to strši i dozvolini, zidaju novi pajaci. Bitte schön, barke fahren, bitte schön, barke fahren, bitte schön, barke fahren, bitte schön, barke fahren. Ajmo! A kako ono kanta? Ona još Nikola Storila je imao kapus bez mesa, nije ovo nikakva zabava, ni muziki, ni ničega, bila nekad... Branka, sad ću ti ja pokazat što je zabava. Jo, nećeš valjda za sost. Sad ćeš vidjet. Nećeš valjda sost. Ja ne moram, Branka! ja familiju. Kako nekada? Lizimo glavuša. Ljubav na sveže ispaja. Stani se, mama. Stani se. Samo ljubav. Ljubav na sveže ispaja. Samo ljubav. Ljubav je bol na srcu mom. Ljubav je preteška bol. Ljubav je bol na srcu mom. Ljubav je preteška bol. Bravo, tata! Bravo, tata! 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 Samo nemoj ti, majci kazati, da tebe ljubim ja i više nikoga. I ona sama da ne zna mama, ljubice brala dragome svom. I onaj sama da ne zna mama, ljubice brala dragome svom. A tata! Jošinu! Jošinu, tata! Aj, moj, Jošinu! Ovo je pijani. Moram ja zboci! Moreš, Davorić, a i ti biš mogla za sos s nami. Znaš da mi se kao nekad para. Ovo je veselje, vidiš? Daj još jednu. Kizna kada je pino. Još jednu daj, jednu lepu. Daj kad pino ne pride za sopije noš. Još jedan valce. Ala daj! La mula de Parenzo, la messo su bottega, e tutto la vendeva, e tutto la vendeva. La mula de Parenzo, la messo su bottega, e tutto la vendeva. Ora che bacala, perché non mi ami più.
Ja skije sam da pridem. Ni, Pino, nikad me nisi iznevjeril. Čaj Brankićina. Vidiš, Samo to je godini. rod, to je rod, to je rod. Pino, Dobar večer, Daj Barba. pit. Dobar večer, Barba Pino. ćemo kafe skuhati. Ulaj, čaj je mala. Pino, pridi se. Mile, zemimo ove ski, Pino, ovdje nas no. seva spitva kuće. Nemo, Pino, pomalo, Ovdje nam Pino, seva pomalo. kuće. Branka, ti Čekaj. kolač, Čekaj, pomalo. držite Ovdje skije. nas Čekaj, seva ja se kuće slučajem. razbiti. Pomalo, Ja sam Pino. znala. Ja sam znala. Sam se bojao buka kad je blagdan. Svaka čast. Mala, spravi ovo da ja Pino ta. Ma ja, Sve, posedi pomalo. ga da se ne zbati. Pomalo, Kamo Pino. to? Tu tamo napred, Tamo. pazi. Čekaj, samo ne šprne sad. Čas, sedi. Pino, sedit ćemo kafe. Mile, Ja ću Već kafe mi nemalo staviti. počelo zimat, jo. O mala. Nemoj, Šta Barba! govoriš? Dječa, A? Evo ga, Evo sad kafe, te- sad ćemo kafe. Na Kako ovo se jutro kafe, pije. kako ovo kafe na staro leto svidjela. Semo, Mila, nemojte Semo, pit, sad nemojte ćemo pit, ja i ti, opet ko je nekad. isto fini. ko nekad, Tata, ne pij, znaš da ti škodi. ko nekad. Pino ćeš poišća. Nekad, jo, ko Evo, zemi, sam samo dva pirovona. če to iste? Repu, Pino. A mes, To niva rede. ala Bog, Bog. ne pijte Bog. toliko, ala Ala Bog, živili. ala Bog. ćeš ti mala isto. Davori ti danas i ti moraš, ala Bog. Moram ja s boci. Čas Mane, sam to tata. potresao. Nego, vide. Podiši. Mile, ko tvoje? Provaj. Čo tako ti smrdi mile? Ja ću zajedno dve staviti. Stavi, sve kuhat, sve stavi kuhat, ne njemu Ne, stvara. idemo na suho malo po Baš 45. ovi- Onda ste ga po zeli. 45. Ča govoriš? Čaj na uške, Zasnežilo je. drevo, ovo leto je dobro pasalo. Sića prodal. A sad nešmo slabo. Jo. Nego, če niča zapidujke. Čoveci popi. Samo piju. Samo piju. Samo piju. Brava, pojite. sve u redu. Rožica. Če ja stvarno ne smem vam poć, moram Ja trpeti ne znam, Sedi tamo. 500 blago na šal. Milan, dajeno za sopiv da malo zakantamo. A kada je Ako mali? lepo je kad je muzika. Mali! Mali je na popravne. Davori, Ne bubnje. opet ćemo za sos. A da, će opet. Pusti me. Pino, jednu veselu Onu našu. za nekada. Jače! Idem sa nokom na jednu malu kameru hotel. Ne abadan, kupil sam biru za malog kuraja, pa sam joj rekal, ti bitaš moja. Boli pravi kad si mi je rekla, daj ti se stanu si mi dala. Daj mi daj glasa, daj mi daj da te buša, da ti šapne spod glasa. Daj mi daj, ja se s tobom sa flaškure ja igram. Daj mi daj, dva, tri puti svaki dan. Daj mi daj, bravo tata! Ubricaj! Mile! Bravo tata! Lepo! Sad dajmo Lepo! 14 bukvi. Znaš tu? Kako ne? 14 bukvi na učke rodilo, ono trubilo ih je raspililo, a moja draga za to se raspililo. Oštarije i ja sam pijan, 14 bukvi na učke rodilo, ono trubilo ih je raspililo, a moja draga raspililo. Oštarije i ja sam pijan. Milan, kako ja volim kad ti sopiv. A kad je Pino prišao, zajedno je fešta. Ča ni kruha? Naša istina Je, prava. Havik je kruga. Sedi, Od Pino, ta evo prvi šta. dan. Imamo Od ta friški, prvi dan. ali ga nije tu. Evo tu je. Zdenka, torta, kako napreduje? Stavila sam je peć. Dobro si storila. Zdenka, nemoj da torta zakasni. Pino voli čokoladnu. Na dijete sam.
Mile, provaj. Dobre, Takove smo nekad skupa delali. a od kad sam se oženil, lepi moj pino. Sizucijan. Nije to dobro. Bi se rekao po Tata. modernu, game over. Mi se vidi da se ti boje Ala total se, nego ja. ala se. Neću. Ne moraš. Mladići moji, Evan dobro. Blagdanski! Žeri. Pino, poji malo, date alkoholne zeme. Treba novo leto dočekat. Pretresiti se na led mezelu. Samo lepo parićala. Medeno. Au, tako mi drago, konačno je doček. Ti zapijaša, mama. Cijela familija, si kolač stavi peć. Stavi ga pet. Evo ga. Ajde, baš mi je drago. Dobar večer, obitelj. Dobar Neki večer. je prišao, Dobar dobar večer. večer. Senka, bol. Dobro večer, nisam mislila da ćete A primiti. vi se poznate, vi Pa ste evo, prijateljica morala sam, škole. morala sam. Evo, ne, iz produkcije reality. iz Evo nisu produkcije. rekli da ako budemo jako loši da će nas Split popraviti. Da. Kako vi loši, Pa kakova jednu malu produkcija? intervenciju ima, malu intervenciju. Milan. Intervenciju. Kakova Lijepo je to produkcija? sve Branka, u kod redu. nas Evo. svi popravljaju. Mali na popravni, ovaj je već 2 put pala razred, čas sad rabi popraviti. Kakova produkcija? Ja isto ne Niste mi znam. baš Pa dobro. malo ste dosadni, niste zabavni. Poslušajte žensku, Milan, mama i čuješ tata. čak ovaj da smo dosadni, kako smo dosadni? Evo gospodin mi nije baš televizičan s tom kapom, Kako ni to je moj brat? Ne uklapa mi se. On ne, mora a vi- biti. A vas Ja sam- neću ni komentirati, ja sam- vas neću ni komentirati. Ja sam rekao da smo mi prosječna Čekaj. Pino, familija. nemoj, Ja nemoj. Vratit će ga. Nisam Pino, zvao. nemoj. Kjemo skandal stvari? Sad ćeš uvijek skandal. Sedi, Molim Pino, vas, sedi, ovo je sedi, nova godina. sedi, molim. Mile, Zdenka, skandal. Sedi, Pino! Mile, mene je sram. Mama, moramo nešto napraviti, poduzeti. Sad ćemo jedan put piti. Tata, Poduzeti, tata. ti ćeš se Biri iseliti. pilota, babu Iselit pilota. ćeš se, to ćemo poduzeti, Baba te Pino, kamere. ćeš zeđe mi maknuti, šoldi te nazad. kamere ćeš Sad ćeš maknuti. već Ja, skandal. Lepo si nam ga Zdenka stavila. Gospa, molim vas, lepo napuštajte našu kuću, skromno. Imamo skandala. Imamo skandala. Mama, reci Evo skandal. Kafe, Doviđenja, Bog, tako, Kafe. doviđenja. Mile, Kako skandal. ovo piti Nemoj, tata, čekaj. Ajme, kako, mene je sram naše kćeri, čao, Čaj mali. Čaj, ona nas Čekaj. stvorila. Evo čadela. Milan, moj dragi. Učimo Mama. Bože, učite Vidi da Bože. imamo Sedite skandali. tamo. Imamo skandali, mi dosti skandali imamo. Pino, sedi, Pa čani brate. naša familija Nemoj jedanputa skandal. pit, Mali, Pino. 3 jedinice ima, Maja nam je Hvala Bogu. pala razred. Ja sam se za pijanca oženila. Ja ću se rastavit, ubit ću se, neću se rastavit, kako vam je ovo Nemoj, doček? mama. Ja ću ti Nemoj. štak dat. Nemoj, mama. Ledeš, Branka! Tata za supinu. Tata za supinu. Ja ne znam najnu Branka! pjesmu. Al Mile, Brankica priznaj. samo! Svi pjevaju. Nikome se ne raduje, samo tebe očekuje. Svi pjevaju, ja ne čujem. Nikome se ne raduje, samo tebe očekuje. Lepo, tata. Branka! Drugi joj razbliže kosu, a ja je volim. Kako ću živjeti sam kad duša boli? Drugi je udragocen, od mene uzet. Ne znam za tugu i bol i moje suze. Bravo, tata. Bravo, Mile! Ne znam za tugu i bol i moje suze. Bravo, Mile! Tata. Bravo, Zajedno, Mile! Pul brižnek! Tata. Mile, Tata. bravo. To se ovako pleše. Su me navadili, ma ne. Ovako. A lepo su te navadili. Ješ ti jednu zidarsku? Ima li to uopće šanse da liči na nešto?
Možda da ih napimo i dotjeramo, ali ne. Si pustila koje vino Prije dalje? odbrojavanja da ili ne? Prije odbrojavanja uspijemo ih izgurati. Kako će van se ili napiti? ne? Pa to pije koliko smukovi. Vidiš što ne možeš napiti prije odbrojavanja za 2012. To ne do sada. Sve vinare koje imamo, a ti znaš kolike vinare imamo, da skupimo ne bi mogli ih napiti. I svaki daju sve vrste vina. Ali da bar znaju pjevati, kao što su neki ljudi koji su bili kod nas na televiziji, da sviraju, Da sviraju, da rade, da neki skandalčić, da malo šuga, mislim. Oni glume. Ali vi najbolje znate kakve pjesme su muzičari bile glume. tamo u 70-ih, 80-ih, ne znam, a i 90-ih, hajde, ja znam Tajči i dalje, ali koje pjesme su bile, koje su se... Mi znamo 70-80, ti znaš 90. To si ti dala meni i Ilijani, jel da? Da se Čujte, to pomučim, su bih bila se i najbolja 60-ih sjetila. Da, polako izbacujemo jedan. Da eliminiramo. Ajde, idemo malo gledati kako to dalje ide, a? Ajde da vidimo kako će se to Idemo još malo dalje razvijati. gledati. A, daj, nemoj to. O, kako lepo. Ja ću večeras imati frizuru. Ćeš, mama, ćeš. Ja, da nam ovako počva hotel. Ajme. A lepo. Ja se osjećam kako gospa. Tako mi je lepo. Sreća da mi je kćer frizerka i onda... Hvala ti, Zdenči. Hvala, molim, mama. Mile, šta ti go... Ma nemojte pit Ma toliko. najbolja, kako god ti rečeš, lepo moja. Au. Kako god ti rečeš. Znaš kako ćeš lepo frizuru imet, mama? Najlepša. Branka! Nisam par pjesmi podelil. I mene vrag ne da mira, nego da pogledam kemu čapiš. Au, sigurno su ljubavna pisma. Sve domišljaj kad si ti mene pisao pisma. 45. Račune. Ovaj moj Milan uopće nije romantičan. Je, mama, dobro je, mama. Opet račun. U redu je. Popravi se. Opet. Lepo. Ti dobra frizura, Ča mama. pišu, su romantična. Jo, Emilija i Livijano Brnović, to su nas usedi. Da vidimo čana. Ti zna ki im piše, vidi malo, vidi malo. To su oni zločisti, nisu na teri cukar posuditi. Vidi, otvrto bilo. Otvrto, ča pišu. Njiha mala govori što kav ti s njimi. Mala im studira, piše, čo ne? Marina. Vidi, dragi mama i tata, otkako sam došla u Zagreb na fakultet, strašno sam se uljenila. To je bio jedini razlog što vam nisam pisala. Imam puno novosti, ali predlažem vam da sjednete prije nego što nastavite s čitanjem. Bože Ovdje mi je sveti. stvarno lijepo. Fraktura lubanje koju sam imala kad sam skočila kroz prozor sobe jer je izbio požar, potpuno je prošlo. Samo 2 tjedna sam bila u bolnici i sada dobro vidim, a glavobolje imam samo povremeno. Imala sam sreće da me i dok sam skakala kroz prozor vidio dežurni na obližnjoj benzinskoj pumpi i odmah je pozvao liječnika i vatrogasca. Mamma mia. Šta je bila pijana? Boje da nisu pismo dobili. Čuj, daj. Čitaj. Bio je vrlo ljubazan i posjetio me i u bolnici. Po povratku iz bolnice nisam imala kamo. Soba je potpuno izgorjela, pa sam otišla kod njega. Njegova soba je baš ugodna, iako je u podrumu. On je vrlo dobar dečko i nas dvoje smo se ubrzo zaljubili i planiramo vjenčanje. A lepo, ne mora pit, Baš mi je ne mora drago, pit. valjda te nazvat na svatni. Branka, ma ćemo jedan tanan storit? A sigurno. Čekaj, vidimo, daj. Datum još nismo odredili, iako bi vjenčanje trebalo biti prije nego što se bude vidjelo da sam u drugom stanju. Nosit je, Marina. Nosića je! Trebao bi Ja još nisam nosića, ona je nosića! Ćeš ti bit noseća, s kim ćeš ti bit noseća? Muči, muči. Trebao bi počestiti. Više kad će sprožiti. Čekaj. Mama, od ozdola moraš poći. Čekaj, gdje sam stao? Da, dragi roditelji, trudna sam. Znate koliko želite imati unuke i njima darujete istu pažnju i ljubav koju ste darovali meni kad sam bila dijete. Vidiš kako lepo. A vidiš, bravo. Datum vjenčanja još nismo odredili jer trenutno letimo od doktora do doktora. Aja. A ja, Ča loše, s bebun. Nije loše, Da, čak to je pregled. tako. Naime, moj drag je imao neku spolnu infekciju, kojom je i mene zarazio. Ma ne! Majko, mi, čas Valjda se te ti doktori čudiš. pomoći. Ši piše kako sunce da ja ne grenš njim na kafe. Ši blago, verovatno. Dragi moji roditelji, znam da će vam se dopasti moj zabranik. Iako nije školovan, vrlo je ambiciozan. Da, još vam nisam rekla da je moj dečko crnac. Ča je? Mat moja mila. Ča je? Crnac je nam pridva suseti. Emilio i Livijana.
Emilija i Ljiljana te polude. Oni te Čekaj, no, poludet. to bi bilo pokojena Dari Molim te, Gotavluka. ne javljamo se ni nas doma. Čekaj da Sad znam, pročitam. u Dari Čekaj, Gotavluka. Dečko, crnac i da ima Dari van Gotavluka. bračnega od trofeju. Bračno ima. Pa nisu oženjeni još. Ali Pa sam zato je vam uvjerena, bračno. ali sam uvjerena da vam to neće smetati. I vidiš sad što piše. Eto sada, nakon ovih zastrašujućih vijesti slijedi otrežnjenje. Ča? Naime, kada ste ovo proživjeli, došlo je vrijeme da vam kažem da nije bilo frakture, požara, da nisam bila u bolnici, da nisam trudna, niti imam sidu, a nemam ni dečka. A ča je onda? Istina je da sam pala na ispitu iz matematike, to ko ono naše trubilo tamo zada. A ja, pa te naši su leto I da ću morat ponavljat godinu. Nisam ja, mama. I njenje. Vidiš. Vidite da to nije najgora stvar na svijetu, vaša draga ti Marina, dobro je. Naša Emile. Naš Bog je čađe gore. dijare, bitno da je happy end. Happy Da je happy, jer naši Ča, pa su su i pali naši leto, pali, pa su pa- živi, Zašto zdravi, nisam naš- ja spametila napisat ovo pismo? živi, zdravi i bedasti. Naš Mile, čao. Ja nisam Bog je bedasta! gore po tome. Ja nisam da se to bedasta! vidi. Čekaj da vidim Ja. čaj još, da Vidi vidimo malo, čaj vidi još. malo još kuvertu. Vidi veliko je. O, skude Helga. piše. Ki piše? Helga, Helga. iz Njemačke. S Njemačke piše. Ka Helga? Ona je šla dela gore. Helga Sirotić. Ka je To ta? je tu preko, Helga. Na trećem kate Siromašna ča biva. ova. Au, G- prižna videća Siromašna. počela, ali Ka nemoj nike Helga? mu reći. Da ne bi kje. Ona siromašna Helga. Znaš Barba Pino? Lane smo je trefili u markete. Sestra, Od Nedeljkota sestra, čaj Inga, bil Inga, pitov. Inga. Ta! Inga Da. šalje. A to Da. ta. Čo je to? Pino moj. Mama! Mama! Ma ne moremo moja se, ma ne mila. moremo. Zašto ne? Tježno. Ča Ne ne? treba motorka nova. Niki neće znat, tata. Niki neće znat. Pino, mile moj. To se zgubi. Muči, mi ćemo reći da se to pismo zgubilo. Sigurno je osigurano pismo, neće niki vidjet. Neko Ja osiguranje mislim- plati. Vidi koliko šodi, ma, ja nisam vidio. Bogati smo! Da, bogati smo! Šta ćemo kupiti? Mene je novo leto već počelo. Novo leto je dobro počelo! Šta ćeš? Tata! Šta ćeš? Znači moram staviti cice nove. Stavit ćeš! Nove cice! Ćeš motorku! Moren! Husqvarna F61. Skuter! Malemu ćemo novi skuter. Mi ćemo auto. Kakov ćemo auto kupiti? Opet Jugota. Ovaj bit će rijeni, sad ćemo kupiti Kupite! žutega. Žuti! Ma, more, i neka bude karavan. Neka bude! Cabrio! Cabrio! Ne Cabrio! Zašto ne cabrio? Karavan, a boja Pacific Orange. More, more. Ja ću si staviti cice. Mene je sejno. Saki će me otet. Ja ne sad Saki nikada će me otet. Evo ti za motorku, na! Na! Novi Jugo! Dajte dugo! Znaš Nova šta? Husqvarna. Mene je novo leto već počelo. Ej! Ću dobiti cice. Dobit ćeš sve. Nike mu Nemojte ni na A. škole. Neću nike Tata bi morao dobiti otkaz. Neki gre! Skrivaj! Skrivaj! Vidiš ovdje. Spravi to! Spravi to! Kako ti stavi? Daj ih mene, daj ih mene. Napred! Napred, napred. Ja? Večer, obitelj. Dobar večer. večer. Bravo, Branka, Branka, napred. Dobar večer! Branko. A večer. Kako ste mi šesna. Nova. Kako ste mi, vi ste mi poznata od nekog. Od kude vas mi znamo? Ajme, onaj s televizije. Milan, prišli su ljudi To s ste s televizije. realitija prišli. Mama Slušajte, mia. prije nego što dođu ovi naši penzići, Ja mi sam smo s vam došli- repetitora od televizije. On je Zučke. Odlični ste i mi smo Ma morali joj, doći čestitati. mi Dajte frišo, da nešto ma popijemo jer još. ovo je razara. Branka, daj mi Šta za ćemo popit, pit? Branka, daj mi za Čaćete, popit. čaćete po... Televizija pi. Ćete kafa! Čaćete kafla. Imamo Biru, rožma, evo, ruda biru, imamo. od tri. Dobro je! Od tri, Stenka, biru. pojela si me Ćete po vi nogaku. kafa! Evo, Sve si evo. polela. Evo
ljubati. Ja ću ga pa. Dajte ljude Živio nešto. Bog. Evo, Živjeli. Čo? živjeli. Ajme kako lepo, s produkcije su nam prišli mama i tata. Bog, Milan, ajme, tako mi lepo, sad nikad mi ovako... Ljudi, sretno, lesica ti pala. Sretno vam novo leto. Srećno! Ni još! Ma to sad na unapred. A unaprijed! Ma još jedan. Znate kako reću, sretan završetak, još bolji početak. Bravo! Ja mislim da je vreme za pjesmu. Da bimo za Dajemo minut! pjesmu! Da bimo za minut! Pjesma. A kućemo svi Pjesma skupa. o nuku si Prvu jako pa dobro drugu znamo. jako dobro znamo. Tako je. Večeras je naša fešta, večeras se vino pije, nek se igra, nek se piva, jer ko ne pije taj za feštu nije. Večeras je naša fešta, večeras se vino pije, nek se igra, nek se piva, jer ko ne pije taj za feštu nije. Marice moja, suči se gola, prišla me moja s tobom spat. Marice moja, suči se gola, prišla me moja s tobom spat. Ja kako je lepo! Meni je ovaj počet super! Jeste ga super! Sama rekla da će mi pravi njega. Ja sam znaš šta ću ti reći? Milan, daj da te obušam. Ja sam vam lepo rekao da je to najbolja ideja. Ja Ću ti na govorim, izvedbu. nikad mi nije lepše bilo. Pa te lepe pjesmi na televiziji, pa kad ti ovako za super Mario. Prelepo, teplo Za oko sva srca. stara vremena. I gosti. Noći I carske, zovu me i prate, gdje god krenem ja, pjesme daleke, još u meni žive od nekada. Noći i carske, zovu me i prate, gdje god krenem ja, pjesme daleke, još u meni žive od nekada. Pjesme daleke, još u meni žive od nekada. Mali Kristi! Živjeli mladenci! Živjela familija! Dragi gosti živjeli! Bog! Kako nam je lepo! Branka, Još vino će mi biti piješ. lepše! Još malo pa imamo pol noći! Da, samo što nije, samo što nije. Komu zvat, svi su sedi. Svi su sedi, Zovi na neka pridu telefon! za Svi su sedi, neka dođu! Sedi, evo Zovi! Idemo. Napred! Napred! Dobar večer! Evo naši penzioneri. Ona sada pjesma. Dobar večer. Dobar večer. Bog teta s produkcije! Dobar večer, Bili Bogdaj. bližni. Bog. Drago je da ste Bravo. Ajme, Miško! Čekam! Pricaj, Mile! Dajte ljude nešto Ja i nosite popiti! se malo! Sendajte piti jako. Ajme, čaj ćete popiti! Bog kamera! Ali niste još snagami toga. Ajmo tata! Marice moja,
slatko počne ovo novo leto. I slatko fini. I slatko fini. Tortu koju smo umesili večeras, ko da iz beta. Sretno novo leto. Da prelate torta za na kraj sveta. Alapino, bravo! Živej na Pozdrav s mora, pozdrav sa planina, zlatna grota mojega života, Učka gora, ta slika njena, zakantala, krajna mina nena. Pozdrav s mora, pozdrav sa planina, zlatna grota mojega života, Učka gora, ta slika njena, zakantala, krajna mina nena. A dobra torta! Nikad boja. Med medeni! Kartulini nismo napisali, kupit regali nismo a rivali. Sreći, zdravlja, šoldi, ljubavi, uz ovu pjesmu želimo vam mi. Sretan Božić i novo leto, blagoslovljeno i sve mi sveto. Po dvoriću jaslice, ljudi na ponojtice, svi kantaju, Isus se rodio. Sretan Božić i novo leto, blagoslovljeno i sve mi sveto. Po dvoriću jaslice, ljudi na ponojtice, svi kantaju, Isus se rodio. Večeras kad si gredu na mašu, drže staru mužancu našu. Samo mi tu nećemo bit, až ćemo sost i ljudi veselit. Sretan Božić i novo leto, blagoslovljeno i sve mi sveto. Po dvoriću jaslice, ljudi na ponojtice, svi kantaju, Isus se rodio. Sretan Božić i novo leto, blagoslovljeno i sve mi sveto. Po dvoriću jaslice, ljudi na ponojtice, svi kantaju, Isus se rodio. Vilija Božja, na kruh se maže bakalar. Ženske me tu creku i kite oltar. Večeras je more ljudi na ponojtnicu pri. Morda knjiga vide, a i malo se pomolit. Mat će stavit peliću koju kupila na kredit. A otac od sindikata polovni veštit. Trebe se pokazat, až ljudi govore. Makar ne iz doma, al da se vidi da se more. Večer prvo maši kruni se Borić, a stola Marija Josip i Miki Isusić. Oko njih kup regali, za svakega da ne fali. Ma platili nismo niš, karticu smo peglali. Va adventno vreme sej nekako veseleje. Kad sneh pada i se zabeleje. Grad je pun lampic i se to ne čmiga. A obično do polna dela saka butiga. A pokle kjuzo, až ljudi spajaju dani. Va produženi vikend do kraja šetimani. Pa od polna si jedu i piju bez meri. I jedini ki poste su naši penzioneri. A za Božić gozba i udri popadele. Kokoš, purica, sarma, pa kolači pune roštjera. A kamo na doček? Pitanje je sad. London, Pariz, New York ili neki drugi grad. Apetiti veli, a vatakuine glad. A čovek, znaš, sakamo šalbi rad. A na kraje te svi doma ostat. S daljinske v ruke televiziju gledat. Dan Božić i novo leto, blagoslovljeno i sve mi sveto. Pod Božiću jaslice, ljudi na ponojtice, svi kantaju, Isus se rodio. Sretan Božić i novo leto, blagoslovljeno i sve mi sveto.
Podvoriću jasnice, ljudi na ponojnice, svi kad daju, Isus se rodio.